Plan za oporavak preduzeća Kopaonik iz Kuršumlije je napravljen, ali radnici nisu došli da ga čuju. Kako su poručili, čekaju da ministar ekonomije Mlađan Dinkić dođe u Kuršumliju. Ako radnici ne veruju ovome što ja pričam, neka idu kod nekog drugog da traže rešenje. Ako nisu želi da razgovaraju, mogu da shvatim, ali neće im niti legijin advokat pomoći da nađu rešenje za pokretne proizvodnje, niti će im pomoći neki izaslanci opozicionih partija. Jer politika je za politiku kad dođe vreme izbora, a što se tiče ekonomije, ako hoće da rade, ne moraju da razgovaraju sa mnom, sa mojim saradnicima, neka sačekaju, ja u Kuršumliju dolazim tek kada neko ko se razume u to otvori proizvodnju i pokrene. To je realno mart mesec. Ideja ministra Dinkića je da se za preduzeće Kopaonik pronađe strateški partner. Kako je najavio, u Kuršumliju će do kraja nedelje biti poslat tim stručnjaka koji će napraviti analizu stanja. Dinkić kaže da će država pomoći tako što će novom partneru dati financijska sredstva iz Fonda za razvoj pod povoljnim uslovima. Njegova procena je da bi proizvodnja mogla da počne za mesec i po dana. Ja pozivam radnike i 7. jula i Kopaonika da prestanu i obustave protest i štrajk. Mislim da to nije ni u njihovom interesu, da svaki strateški partner kada vidi ovakvu sliku zapitaće se da li da ulaže, investira i dolazi u Kuršumliju da pokrene proizvodnju. Pozivam i dakle da nastavimo ove razgovore oko ovog konkretnog plana koji je danas predočen. Radnici koji već više od nedelju dana blokiraju magistralni put Niš-Priština, međutim traže i dalje da Dinkić dođe kod njih. Oni poručuju da će rešenje čekati do nedelje, posle čega, kako kažu, kreću u Beograd sa kompletnom mehanizacijom koja postoji u gradu. Komplet stanovništvo sa kompletnom mehanizacijom se onda izvrši organizaciju i kreće prema Beogradu. Znači ovo uopšte nije šala, ovo je ozbiljna stvar. Svi su ogorčeni i gladni i svi će da krenu neke pešice, neke prevoz, kako koji ima, i traktori, i freze, i kamioni, bageri, svi će da idemo za Beograd. Ću da krenem, kupiću neke leke i ću da krenem, zašto da ne? Ako ne bude se rešilo ništa, krenut ćemo odavde pravo ka Beogradu. Jer mi smo ih postavili na vlast, mi ćemo ih smeniti sa vlasti. Radnicima preduzeća Kopaonik i 7. juli ispunjeni su zahtevi koji su se odnosili na povezivanje radnog staža i overe zdravstvenih knjižica. Ministar Mlađan Dinkić je rekao da je država spremna da otpiše dugove prema državi, ali da nema nameru da plaća komercijalne dugove prema bankama i drugim preduzećima.